vas, istaknuti umetnik, dobro jutro, dobar dan, dobrodošli. Hvala vam što ste mi darovali ovo divno sunčano jutro. Da me niste pozvali, ja ne bih znala da je napolju proleće. Ja sam došao ovde pre 6:30, tako da imam predstavu kako vreme napolje, apsolutno. Ja dođem ranom zorom, ne spavam 2 puta po 15 minuta. Teuta Slani, operska diva, sopran, dobro jutro, dobar dan, dobrodošla. To mi je ostalo od Karakvajičinog rođendana, operska diva, dobro jutro, dobar dan, dobrodošla. Bolje te našla. I Vojislav Ilić, motivacijni govornik, dobro jutro, dobro dan, dobrodošao, i pisac između ostalog, apsolutno. Ono što sam stavio kao temu ovog razgovora koji ćemo, dakle, voditi sve do 10:30, ovo doba godine ima svojih prednosti, neradnih dan, dva, Jelka poklon izgovora da se uvolite, gledate romantične komedije koliko volite i naravno to dragoceno vreme da provodimo u krugu porodice. Zbog čega nam se tokom praznika dešava da nas bližnji, odnosno oni naši najbliži, malo izluđuju? Da nas nerviraju i da nemamo toliko volje i želje za njima? Zato što nema dovoljno praznika. Nema praznika dovoljno. Trebalo bi svake nedelje bar jedan praznik da bude. 2 nove godine. Ja bih svaki dan stavila da bude praznik. Jer kad je praznik, onda se mi pripitomljavamo, volimo. A sad kad dođe Nova godina, a pre toga smo rintali 350 dana, svi smo nervozni. Dobro, vama je 1. januara rođendan. Ja nikad zbog toga nisam imala rođendan, jer svi više vole da dočekuju Novu godinu. Reprizu Nove godine od vašeg rođendana. A kad je sutradan, kad je 1. januar, tad su svi pijani, stomak ih boli, mamurni, tako da... Ja sam naučila da ja nemam rođendan. Dobro, proslavit ćemo ga. Samo imam u ovim emisijama. Apsolutno. Teuta Vojislave, šta kažete vi? Zbog čega nam se dešava da upravo oni koji su nam negde najbliži imaju taj sindrom da nas izluđuju tokom novogodišnjih i božićnih praznika i da nemamo dovoljno trpeljivosti jedni prema drugima? Ja mislim da smo u tom periodu praznika, znači plus svi smo pod stresom, plus upućeni smo više jedni na druge i onda samim tim, razumeš, mislim. Da. Kad si čitav dan sa nekim, više vremena. Automatski jeste. Da. Jel tebi smeta to kada su praznici da budeš konstantno u krugu svoje porodice ili tebi to prija? Jako volim, mislim dobro, znaš, meni su sad deca mala, pa to prosto ima sad neki drugi šmek. Deda Mraz, Jelka. Za sada volim i sada mi je, mislim, otkad sam majka sam već 8 godina, drugačije mi je potpuno to sve i moram da priznam da mi je sad lepše nego ranije. Kada si bila sama? Da, kada sam živjela u roditeljskoj kući, da. Jasno. Vojislav, imaš ti neki komentar kao, dakle, čovek koji se bavi muško-ženskim odnosima, puno puta komentarišemo i te porodične odnose, dakle, šta je tvoj stav po ovom pitanju? Jesu li nam emocije, da li one pozitivne, da li one negativne, više... Prenaglašene, da. Prenaglašene, da. Pa ja bih se složio sa takvim ženama, dakle, sve što su rekle, samo bih dodao jednu stvar, kod nas na Balkanu je prosto tako neki, kažemo, princip da tokom tih praznika žene mnogo spremaju, dakle, znamo te trpezarije kad krene se sprema, kuva i ostalo, i tu se ide neku krajnost, gde joj, falit će mi ovo, i tu se stvara neka tenzija malo bespotrebna, kao joj, pa dolaze gosti, pa neće biti dovoljno za njih dovoljno, i tako da, a mi muškarci to tako ne dodamo, nama je uvijek sve dovoljno i sve u redu, i onda dolaze od toga nekih sukupa, recimo, oko toga, dakle... I uvijek fali nečega malo? Nikad dovoljno, tako da, eto, na sve ovo što su žene rekli, potpuno se slažem, samo dodaju taj segment, dakle, tada žene spremaju to za komšije, za celu vojsku, što bi se rekao. Apsolutno, za bataljon vojske. Sad, Eva, zbog čega u vreme praznika često sami sebi stvaramo taj pritisak da moramo da budemo usiljeno dobro raspoloženi, bez obzira šta nam se u tom trenutku života događa. Dakle, mi usiljeno moramo da budemo raspoloženi jer kao Nova godina, jer Božić, jer Badnje veče, jer su praznici koji podrazumevaju da budemo mnogo dobro raspoloženi i da svi budemo u lamentu 24 sata dnevno. Ali Uroše, u srećnim porodicama nije tako kako vi vidite. Tamo je sve u redu. Ali praznik i to što ste rekli da ceo dan zajedno, onda porodice koje imaju problem, ne mogu taj problem da suzbiju i da stave pod tepih. Ali u srećnim porodicama gde se vole i gde su odnosi harmonični, tamo nema ništa od onog što vi kažete. Tamo su srećni. Koliko ima te prividne sreće kada govorimo o
praznicima i kada govorimo o porodičnim odnosima? Dakle, koliko imate te sreće koje nam je samo privid? Deluje da je sjajno, u zapravo nije sjajno. Vi ste postavili prava pitanja. Zašto je napetost? Zašto nas ne vole baš za praznik, baš u našoj kući? Ja sam imala dvostruki život u životu. Dobro. U mojoj porodičnoj kući nisu bili harmonični odnosi. Ali moj brak sa Rasom je bio harmoničan. I ja sam vidjela tu razliku. U harmoničnim porodicama praznik je samo jedan dodatak lepoti i harmoniji. I mogu i bez toga. A onda u tim porodicama gdje ima problema i gdje se ne vole, tamo, kako se kaže, ne mogu da neprekidno lažu. Jasno. Lažu, mažu. Pa jest. Tako da, imate li neki komentar? Moramo prihvatiti jedno i drugo. Apsolutno, moramo da se prihvatimo međusobno, to je pravilo. Ili imate li neki komentar zbog čega tokom praznika mi imamo taj pritisak da sve mora da bude savršeno? Moramo da stavljamo savršene fotografije na društvene mreže, moraju jelke da budu savršeno okićene, moraju da budu pokloni ispod jelke, mora da bude savršena hrana, moramo da imamo idealnu toaletu za novu godinu. To je postalo takmičenje. Kako se rekao, savršene jelke, dakle u ovom periodu svi kačete njihove jelke po društvenim mrežama. Je ti to dojadilo? Pa, mislim dojadilo, njima ajde, ako njima čini srećim neka kače, ali ne znam, to je... Znaš, ipak neko, to mi je ono, za moju porodicu god, ali sad je baš takmičenje, dakle što kažeš ti, ko će imati veću jelku, ko ima veće ukrase, ko ima... Ali imamo ljudi, onaj primitivan stav, na primer, neko ne želi dokiti novogodišnju jelku i onda kada dolaze ti neki prijatelji u posjetu kažu pošto niste okitili jelku, je li moguće da mi tokom novogodišnjeg praznika nema okićenu jelku? Što nam je nametnuto je to da mi moramo da imamo tokom praznika okićenu jelku, da moramo da imamo poklon ispod jelke, da moramo da pravimo svečani ručak, doručak ili večer. Ali vidi, ja mislim da nam nije nametnuto, mislim, sve ti je stvar izbora, razumeš? Meni je sad lepo da imam jelku, mi odemo u rasadnik, uzmemo živo drvo i vratimo i posle. Znači, uzmemo drvo koje ima, ne znam, metar i po, miriše, ona te bocka. Znači, mislim, ti se raskrvariš dok ukrasiš, ali imaš neku energiju, bravo. I vratiš im posle. To je moj izbor. Moj izbor nije da imam jelku plastičnu od 10 metara. Apsolutno. Koji ću posle da, spakujem i stavim. I ta jelka koja je živa, i to je jedna od laži. Ja sam mnogo puta kupovala tu živu i ona umre za te 3 nedelje dok je u mojoj kući. Možda niste zalivali? Pa ne, nego prosto ne može unutra jelka koja je, ne znam, sa Romanije donešena i koja je bila na -10, kod mene na +30. Jasno. Nastavit ćemo razgovor. Dakle, o svim ovim temama imam ja još puno pitanja za vas. Kakvi su muško-ženski odnosi tokom nove godine, praznika, zbog čega stalno moramo da ispunjamo neke norme koje nam društvo nameće kada govorimo o praznicima, koliko nam sve ono što se prikazuje u medijima tokom praznika stvara dodatnu tenziju. Dakle, o svim ovim temama ćemo razgovarati sa mojim gostima i nakon najvažnijih vesti, 10 časova, trenutna temperatura u Beogradu 5 stepeni. Mi ćemo pogledati ovog momenta najvažnije vesti koje su obeležile jučerašnji i današnji dan. Nakon toga razgovaramo sa Evom Ras, Teutom Aslani i Vojislavom Milićem o izluđivanju tokom novogodišnjih i božićnih praznika. Eva Ras je dalje sa mnom, Teuta Aslani i Vojislav Ilić. Zbrda zdola kod mene, sve teme uključujem u jednom satu. Dakle, šta sam vas pitao apropo preispitivanja? Jesmo došli do tog stadijuma ili... Ja sam došla do tog stadijuma, mislim, pre 3-4 godine. Dobro, da se preispituješ. Da se preispitujem, jeste, znači onako to je bila velika životna i lekcija i škola i to traje i dalje, jel te? Tako da se ja preispitujem svaki dan, svako jutro, svako večer. Jasno. Je li dobro preispitivati se tokom ovih prazničnih dana, odnosno kada dolazi sam kraj godine, pa onda sumiramo godinu i kažemo sebi je li ovo bilo dobro ili nije bilo dobro? Koliko treba da se preispitujemo kada je reč o odlukama pred novogodišnje praznike? Pa, znaš kako, ja sam to izbacio iz svog života. Zato što život je takav da god ja planirao, imao zapisano to hoću, prosto ja ne živim sam na ovoj planeti, interakcija ljudi i uvijek se nešto desi. Uđe neko u tvoj život, promeni taj tvoj plan, odeš nekim drugim putem i to je sve život. I sad da ja sebe opterećujem što nešto nije uspelo ili nešto jeste
ja verujem da sve to ima neki svoj put, svoj neki razlog, pa čak nešto što je trebalo se desiti, nije se desilo u tom trenutku, možda tek treba dođe, možda ne ove godine, možda je sledeće godine pravo vreme. A možda je baš dobro što se nije desilo, zato što bi bilo da Rusi imaju jednu poslovicu, da ako hoćeš da nasmeješ Boga, reci mu svoje planove. Tako je. Tačno. Jer, mislim, ne postižemo ništa tim da sad... Dobro, Boga da ne planiramo. Jel treba planirati u životu ili treba? Pa treba... Na to ono, kao vi pravite planove, a Bog vam se smeje. Pitanje preispitivanja, znači nisi spominjao planove, to je potpuno, mislim, potpuno... Treba imati planove. Ja sad pitam da li treba da pravimo planove. Treba, da se trudimo i sve treba, ali ne treba da optužujemo sebe da nismo uradili. Upravo to, dakle. Jer Bog odlučuje da li će to biti. Ali lepo imati neke želje, pa s tim uvestaš, ja nešto želim, pa ću onda to da planiram, pa kao probaš, pa vidiš da li ide, pa ovo što smo pričali, ako ne ide, možda baš dobro. Pa mislim, moramo imati životne ciljeve. Svako će bez životnog cilja. Čim ne ide, moramo nove ciljeve. Apsolutno. Čim zakaže jedan cilj, moramo drugi. Pa moramo biti spokojni, ne možete stalno da optužujete se. Apsolutno. Sad, Eva, možemo od vas da krenemo, to je pitanje ujedno i za sve. Kada govorimo o muško-ženskim odnosima tokom praznika, praznici su dani za uživanje ili za svađu između partnera. Kaže, vatrometom mnogi simbolično isprate staru, a dočekaju novu godinu i božićne praznike. Kod nekih umesto vatrometa eksplodiraju emocije, pa dane odmora provedu u svađama i sukobima. Dakle, jesu li dani praznika, kada govorimo o muško-ženskim odnosima, dani za svađanje ili za uživanje? Šta kaže praksa? Naše žene na Balkanu previše zvocaju i kad nije praznik i kad je praznik, i ja bih ih molila da kad je praznik da ne zvocaju. Da praznik je za ljubav, a ne za zvocanje. Da prosuo si, nisi pojeo si, šta god uradiš ne valja. Jeste vi rasu zvocali tokom novogodišnjeg praznika ili ste samo vodili ljubav? Moj brak je bio divan zato što smo bili slobodni u tom braku. Jasno. I ja viđam mnoge ljudi koji isto tako žive. Ne, gdje si bio, kuda ideš, šta voliš, nema ništa, ja živim svoj život, a taj život je posvećen ljubavi sa tobom. Apsolutno. Neki vaš komentar apropo ovih svađa i uživanja? Komentar, evo, mislim, ja zvocam stalno, ali više zvocam deci nego mužu, pošto su mali, to je stres svaki dan, ono, čim uronimo u dan, zvocanja. To je, mislim, deo svakodnevnog života, svakodnevne neke rutine, ali to stvarno negde, ako ima ljubavi, onda sve, zvocam ja malo njemu, zvocam malo meni, prosto... Da, mnoge žene... To je zdravo, zvocanje je zdravo. Odvojene živote, ovo što ste vi, Eva, rekli, znači, naravno, mislim, ja volim kad moj suprug ode u neki provod sa svojom ekipom i on isto tako... Ti si jedna od retkih žena koja to voli. Ja uglavnom znam one žene koje vole da partneri sede. Ja ne volim to kompletno. Upravo su 100%. Niko nikog ne uslovljava i niko ništa bravo. Znači, imamo odvojene živote i imamo naš zajednički život. Bravo, to je bitno. Mislim da je to za psihu i njegovu i moju, da je to jedino način koji je okej, jer sve ostalo onda mi je neka psihoza. Imaš komentar, Vojislave? Imam, naravno, pa mislim, lepo to gospođa Eva je rekla, dakle, koliko je harmonija, dakle, koliko postoji zdrav odnos, neće biti tih nekih prevelikih tenzija, opterećivanja, već ćemo to naše slobodno vreme, praznik jeste vreme slobodnog vremena, kada ćemo iskoristiti da našu ljubav negujemo, da uživamo u nekim trenucima, da i to je, kažemo, praznične večeri, putovanju, šta god to bilo, da li samo sedeli na krevetu, bit će nam lepo jer je harmonija među nama. Ako nema harmonije, ako ima točan odnosa, onda, ti si uradio ovo, ti si ovako, nije ti uspelo ovo, nije ti uspelo ono, i onda će to doći u nekom smjeru. I nije istina to što govore da svađe mora da bude. Ne mora da bude. Ne mora da bude, jer u svađama se može desiti da se kaže nešto što se ne može ispraviti. I ja sam živjela 20 godina sa Rasom u braku i nikad se nismo svađali. A onda ono zbog čega žene zvocaju, da hoće da promene svijet, hoće tog čoveka da promene. Pa ja sam ga voljela takvog kakav je bio, da sam... Najviše sam voljela kad se ne šiša, kad mu kosa poraste. Kao moja, na primjer. Da, ali i kad se počiša bio mi je simpatičan, da nikad nisam vrištala i
molila nemoj se šišati. Samo jedno potpitanje, Eva, odnosno to pitanje sve. Koliko je dovoljno dobra ona poruka bolje biti sam nego biti sa bilo kim? Dakle, bolje i sama sa sobom nego sama sa tobom. Dakle, imamo puno veza brakova gde partneri, postoje partneri i partnerke, ali se osjećaju vrlo usamljeno ljudi u tim vezama. Dakle, da li je bolje i sama sa sobom, odnosno sam sa sobom, nego sam, odnosno sama sa tobom? Pa ja mislim da mi pre svega moramo sebe voleti da bismo mogli biti u harmoničnim odnosima. A šta ako ne volimo sebe? Pa ne možete da ne volite. Šta ako volimo sebe više nego nju ili njega? Odnosno, manje volimo sebe, volimo više sebe, razumijete? Pa svejedno je kako, ali moramo poštovati sebe i kad imate to samopoštovanje, onda ćete i u zajednici da se snađete i poštovat ćete i tuđe samopoštovanje. Da nećete reći nemoj tu kravatu, nemoj ovo, nemoj ono. Moj kako hoćeš, mislim. Jasno. Neki komentar vaš? Mislim, važno da svako od nas nosi u sebi i samopoštovanje i poštovanje. Samopoštovanje čuva mene od loših ljudi, a to poštovanje čuva te druge ljude da ja ne poštujem. Šta je važnije, samopoštovanje ili poštovanje kada govorimo o muško-ženskim odnosima? Oba. Ja, ako ostane samo samopoštovanje, onda ide ono egoizam i kao ja i niko kao ja, a ako ubacimo i poštovanje, onda je to taj zdrav odnos. Dakle, ja ti dam poštovanje, ali opet čuvam i sebe, isto i moja partnerka. Samo poštovanje opet meni uzoreci, tako da to je jako bitno. Teuta, što kažeš ti? Pa da, znači, vaga, balans. Da, lepo si to rekao, znači, samo poštovanje, pa mislim, vidite, ako ne voliš sam sebe i ako ne znaš da ugodiš sebi, kako ti uopšte možeš onda, mislim, da brineš o nekome drugome, da voliš nekog drugog, prosto. Znači, ja stvarno mislim, apropo pitanja, mislim da je bolje biti sam nego sa bilo kim. Da, tek tako. Dobro, ali evo da krenemo od tebe. Jel se slažeš da žene svojim ponašanjem i utiču i na ponašanje muškaraca jer muškarci sve rade zbog žene? Ili je postala praksa da muškarci rade sve zbog sebe, a ne zbog žene? Eva, imate veliki komentar? Pa ja mislim da muškarci su tako nadmeni da njih uopšte ne zanima šta mi mislimo. Stvarno? Oni vole da budu voljeni i ako vi njega volite, on to osjeća. I vidite, na početku ljubavi to poštovanje, samopoštovanje ide samo od sebe ko podmazan lojer. Ali onda kad počnemo da se pitamo da li je naš izbor dobar, da li je on baš ono, da li mi je bilo bolje sa prethodnim partnerom, da li ja više volim ovo ili ono, onda tu više je jako teško napraviti tu harmoniju. Samo da pozovem gledaoce, ukoliko želite da se uključite u naš program, odnosno da dobijete vaučer Kolibri centra, to možete uraditi putem broja telefona 011 361 2111, dakle Kolibri centar koji utorkom gostuje kod mene u jutarnjem programu, ovog jutra deli 5 poklon vaučera, tačno za koje tretmane tamo kod njih nisam siguran, ali su vaučeri ovde na televiziji, tako da možete se uključiti putem našeg broja telefona, odnosno da pozovete režiju na 011 361 2111 i da dobijete, dakle, imamo 5 poklon vaučera ispred Kolibri centra. Ovog momenta su linije otvorene, pozivajte 011 361 2111, dakle, poklon vaučeri, Kolibri centar za raznorazne tretmane koje možete iskoristiti kao pogodnosti tamo kod njih. Jeste imali nešto da dodate? Svima želim srećnu novu godinu. Čekajte bre ljudi, čekajte pred srećne nove godine. Koliko je danas, odnosno koliko je tokom novogodišnjeg praznika zastupljena manipulacija u muško-ženskim odnosima i ko danas više manipuliše u partnerskim odnosima, muškarci ili žene? Pa svi moramo da manipulišemo da bismo bili srećni. Da manipulišemo svi? Pa ne možemo bez manipulacije, ne možete neprekidno zvocati, a čim zvocate nema više. A u manipulaciji nema zvocanja, onda ste ljubazni, fini i manipulacija nije uvek negativna. Tačno, ima i oni dobri strana manipulacije. Ne možete pričati loše o sebi, a vi znate pouzdano šta ste danas promašili, ali verujte mi, kad god prečutite šta ste promašili, kad god ne govorite o lošim stvarima koje su vam se dogodile, prećete i vi zaboraviti i nećete da trujete vašu okolinu. Da ne možete neprekidno govoriti sve što jeste. Tačno.
to je manipulacija, da bude u cilju da budemo srećni. Jasno, imate vi neki Ja bih rekla manipulacija i kompromis. Mislim da je to na vagi isto kao ono poštovanje, samopoštovanje, manipulacija i kompromis. Jer mislim, kompromis mislim da je najbitnija stvar, ljubav mora da je, znači, tu kao kruna svega i gde nema ljubavi tu sve ostalo se urušava, ali kompromis mislim da je i onda to se uveže, kompromis i manipulacija i to bude bombona. Imaš ti neki komentar na manipulaciju? Ja bih to malo prezvano pitanje, bolje sam ili u ovaj period kada se mnogi, nažalost, mire sa bivšima koji su... Samo da ne bi bili sami. Upravo to. Dakle, moja molba i ženama i muškarcima, nemojte se miriti sa bivšima koji su bili toksični. Dakle, to da li proveti sami, mislim, mnogo je zdravije da provedete Novu godinu i Božić sami, nego sa takvim nekim osobama i da, kažemo, ponovo isti list koji ste gužali, bacali, ponovo uzimate, čitate, ponovo se ispočetka. Dakle, to ne vodi ničemu. A manipulacija, pa svi mi na kraju kraja manipulišemo jer pa sam ulazak u neki odnos jeste manipulacija. Dakle, ja moram da se pokažem, možda, i ako nisam baš najbolje svetlo, ali moram se malo predstaviti nekom boljem svetlu da bi se neko svidio. Svi to mi radimo. I kad ideš na posao, i CV, pa mislim, taj CV koji predajemo uvijek je malo izmanipulisan, pa prijateljski odnosi su uvijek malo izmanipulisani, prosto... Pa dovoljno je da prečutite, da ne kažete to što je negativno. Koja je mera iskrenosti u emotivnim odnosima tokom praznika? Koliko treba da budemo iskreni, ne samo tokom praznika, nego tokom čitave godine kada govorimo o svojim izabranicima, odnosno, dakle, muškarcima ili ženama? Pa ne smemo biti fokusirani samo na partnera. Da ne smemo gledati stalno kako da mu se dopadamo. Nego mora čovjek da bude prirodan i da u toj manipulaciji ne zapostavi sebe. Da ne zaboravim da ja ne pijem kafu sa 3 kocke šećera. Zato što on voli 3 kocke šećera, pa sad ću ja da ne. Dakle, da vam posvećuje pažnju i da obraća pažnju na sitnice. Pa jeste, ali kako se kaže, i mi moramo obraćati pažnju i na sebe. Jasno. Pre svega ne smemo zaboraviti da operemo kosu. Apsolutno. Da imamo novu haljinu. Da. Jel mora nova haljina za Novu godinu? A mora. Neuta, jel mora nova haljina za Novu godinu? Nemoj mene, vidi. Žene su opterećene tim stvarima. Neko koji je odavno prestao da kupuje novu garderobu, ja sam triftovanje, second hand radila su super. Ja na mojim koncertima, imam i firmirano nešto. I scensku garderobu. Jeste, od kreatora, i šiveno specijalno za mene, za tu priliku, ali, mislim, ja sam se udala, prva haljina je bila kreatorska, a druga haljina je bila crvena haljina iz second hand radnje. Tako da, mislim, ne mora nova haljina. Samo je ličnog izbora. Ne mora. I ne moraju dijet. Ne mora, bravo. I second hand radnje je isto novo. Apsolutno. Jer to ja to nisam imala pre. Ali za praznike moramo da se doterujemo, jer u tom doterivanju ćemo naštelati sebe da budemo još srećniji. Da zaključimo razgovor. Koliko percepcija savršenstva, pritisak da praznici budu savršeni, kao što se često prikazuje putem medija i na društvenim mrežama, možda bude okidač za predprazničnu depresiju. Dakle, da ja budem u depresiji, jer ono što pratim putem društvenih mreža i putem medija deluje presavršeno, a kod mene u kući nije tako. Pa nije ni na društvenim mrežama. Nije, dakle i to je laž. I tamo se vidi šta je sve malo namontirano. Vi montirate svoje slike svakodnevno, to sam primetio. Ja sam jako zadovoljna. Vi znate da sam ja dobila nagradu u Americi. Apsolutno sam da mi je fantastičan moj nalog. Vi ste rođena žena da bude nagrađivana. Vi ste žena koja je rođena da bude nagrađivana. Pa da, ali da budem tamo treća u Americi zbog mog Facebooka, šta tu objavljujem, stvarno su me iznenadili. Apsolutno, i bit će tu još ali sad vidite, ta veštačka inteligencija prevodi sve živo. Da, znam. I više nije nikakva prepreka. Oni su tamo primetili te moje slike koje pravim kompjuterom i onda su videli da ima i tekstova, pa su počeli da prevode, da gledaju šta to, i ispala sam ja pametnija od mnogih Amerikanki. Bravo, najpametnija Srpkinja. Šta ćemo, apropo ove teme, dakle, šta kažete vi
pitanje je bilo koliko treba da živimo u toj iluziji, da sve ono što vidimo da je to kao super i da je to sve najsavršenije. Dakle, koliko ne treba da nas ugnjetavaju društvene mreže tokom praznika i lažna slika realnosti, odnosno nerealnosti. Treba se skroz odreći mreža u tom periodu, znači kompletno da, jel, mislim, jeste to pritisak. Znači, u stvari, ali to je naša krivica, znači, opet kažem, to je tvoj izbor da ti, ne znam, znači, svaki dan tokom praznika gledaš te jelke od 10 metara, ne znam, firmirane haljine, ne znam kakvu šminku, onda porodice koje, sve se tu nešto, kao, svi se vole, pa sede u onim svim Christmas pidžamama, Piju čaj, kafu, iz modernih šolja. Ma, to uopšte nije nigde tako. veze sve. Nema, Da rezimiramo, to je samo jedna muzej iluzija. Muzej iluzija, sve tu neko ali poređeno. mi živimo u civilizaciji gdje težimo zajedništvu. I zanima nas kako ste vi i hoćemo da budemo slični. Jasno. Jer to nam isto donosi sreću. Pogledajte, deca neće uopšte te kreatorske haljine da nose, hoće pantalone kao što ima Ivica. Da neće uopšte da se razlikuje. A mi kad odrastemo, ja ne znam kako se razbolimo da hoćemo da budemo drugačiji. A treba da budemo kao celo naše pleme. Jasno. Eva, mnogo hvala. Teuta, mnogo hvala. Srećnu novu godinu. Pa pićemo za novu